Cilj akcije je da i najmlađi đaci osnovne škole saznaju kako treba da se ponašaju u saobraćaju i kakve i sve opasnosti vrebaju na putu od kuće do škole. Sad je trenutno u toku akcija škola i to je rad sa prvacima kako bi povećali nivo njihove bezbednosti zbog njihovog uzrasta i zbog nivoa njihovog znanja. Iz tih razloga mi smo tu da u saradnji sa učiteljima doprinesemo većoj bezbednosti tih mališana. A šta si naučio danas u saobraćaju ovde? Svašta. Kako se prelazi ulica? Da. Kako se prelazi ulica? Na zelenom svetlu. Kako se zove mesto gde se prelazi ulica? Pešački prelaz. I kako prelazimo? Gde gledamo? Levo, desno i desno, levo. Na zeleno. I pogleda se? U levo i desno. Na koje svetlo se prelazi ako ima semafor? Zeleno. O bezbednosti dece posvećuje se dosta pažnje, o tome govorimo uglavnom kroz svaki čas, gledamo nekako da protnemo tu temu, jer je kultura saobraćaja veoma bitna. Deca trebaju da se nauče da iznađu najbezbedniji put do škole. Ukazujemo im na pešačke prelaze, na semafore, neka deca stanuju dalje, a neka bliže. Tako da vodimo računa da govorimo o osnovnim elementima kulture saobraćaja svakodnevno. Do sada su pripadnici saobraćajne policije ovakva predavanja održali u desetak osnovnih škola, a akcija će biti nastavljena.